Eto, dragi naši, mi smo gotovi, daj pogledaj u kameru, ljube. Čekaj, spale mi hlače. Joj, zamisli. A buži. Isuse Mario, Jozipe, pa taj patent nikad kraja s njim. Pa dobro, budemo u tu gazdaricu nekaj gurali. Daj, šuti. Pa će nakon 9 mjeseci. Mislim da će morati ići na popravak. Pa dobro, budemo u tu gazdaricu nekaj gurali, pa će biti još jedan. Joj, daj, šuti, baš tak javno moraš. Pa ja više... Sad. Kaj? Sad ćemo biti... Kaj? Mislim, ja sam još pangu tamo je. Pa valjda, ne znam. Eto, ljudi, stvari se zaboravljaju. I tako. Ošišali se. I tako. Sad ćemo vidjeti kak stvari dalje stoje. I tako. I? Malo to biće. Ja sam prvo poradio tozu pa onda krenuti. Kaj, mi idemo sad po hranu, idemo. Idemo u Lidl. Ne, u den, kam idemo, u den. U den, Lidl. Ja, ali ja sam sve dala novce za ovo. A onda ništa, onda ćemo malo morati. Negdje dva dana. Čekaj, ja da nemam. Karticu od ovog dema nisam mogla naći. Negdje je doma ostala. Da, ali to ti je samo 5 eura bilo. Ajde, ne bi ni bilo dovoljno. Aha, budemo išli onda. Mami, pa ćemo. A dobro, ima za danas kašice one. Pa možemo, mogu mu izvinjivati. Neće ga ubiti ako jedan dan jede kašice. Dobro, uzet ću ja ovaj. Od mame hranu. Šta je danas? Pa ne bi po... Ili ćemo... Reći ću stare da... Pa ja ću raditi ovdje. Ma ne, ne, ne. Pa sve da pa... Struko je sad ispalo malo. Ma nije ispalo ništa da gledo. Da nemamo tih prokletih kredita, bilo da. I tako ti kažeš da Daniel ne može... Pa gled, da sad je tako, još ne zna ništa. Da sad je trenutno, kaže to je sad cik-cak. Jučer je rekao jednom gospodinu da ne mre u 11, mislim, danas ga je zvao da ima punjen slobodan cijeli 11, tako da, ono. Mi se valjda više u firmi i onda on to tako raspoređuje i uči. Tako da, onda, sad ćemo probati. Ovdje se provući, pa ćemo da idemo po glazbenom dijelu. Pa ćemo tu po mirnom kraju i onda ćemo do moje stare. Pa ćemo, ne znam, kaj više što se traje goljak. Jel ti robice za njega imaš za sutra, imaš? Imam. Tako je život. Banana. Slow down. Tako. Eto ljudi, sad smo se ošišali. Upali smo u ljetni zdanje. Da. I tako. Vrijeme je bilo da si mi malo uredimo. I tako. Tako da, eto, pomalo ćemo pri izlasku iz Borongaja zatvoriti i današnje... Izravnice bez Borongaja. Dobro, izravnice. Ali dobro, Borongaj i ravnice. Tako da, eto, šta je tu je. Zato mirali smo da se još malo kupiti hranu. Da, to je. Onda je ispao da smo mi ostali. Pa, gledaj, dešava se.
Morat ću se okrenut. Odešam. Ajoj, pa imam novaca. Ak ja ću, pa zaboravila sam, možemo kupit. Opće sam skroz zaboravila na ovaj, na karticu, da mogu karticom plaćat, pa jesam ja. Ruska. Koliko imaš? Pa 15 eura imam. Dobro, to nam vrijedno. Još smo se to dogovarali da... Onda ćemo... Onda okej, okay, onda ćemo... Da ćemo kupit skroz sam ta smetna suma. Još gledamo mobitel i ono... Aha, ček, nemam. Aha, imam novaca. Dobro, onda... Onda ćemo tu negdje skrenut, pa ćemo... Otić da dejemo. I to je to. Pa da, 15 eura i... Dobro, onda ćemo tu negdje skrenut. I dobro, možemo onda... A dobro, ljubica, a dobro. Ne, ja sam automatski kako smo ono dizali zbog šišanja. Ma ne, ja sam dizal zato da se nekaj ne bi priprema, dobro da bi cure i to sredile džaba, pa ne znam, pa ko, pod sponzorstvo, ali znaš kako se ne kaže, čist račun, druga ljubav. Ne. A vidiš ovo. Ne, pa auto ostavi tu. Ovo je valjda u kafiću. Čekaj ću tu po... Po... U svojoj kafiću, u kafiću. Da. Mislim da je to bilo sa Cidivitom nekad, da, nekakva ne. Nagradna igra. Ali na kraju kad to gledaš, kad to sad gledaš... Ne isplatiti se. Ma, to je... To je ono. To je pitanje koliko osvoji fiću da. U kafiću. Da. To se dogovorio, ja mislim da je to dogovoreno već u gledu. Je. To ti isto koji moja stara kada je igrala u one lanteji, u onom moj dom, kako je to bilo već. Kužiš i stalno i slala te račune i ovo i ono i ovako i onako i na kraju sati se molim te do desilo kao ono pod navodnicima dobila je ali to je mislim dogovoreno bilo dobila je ženska koja je radila u trgovini tamo neka iz računovodstva iz nečega mislim le to je ono. Ma to se vidi da je direktno na ništa. Ma, ajde, to je tolika. Ajde, kak ti izvlačenje to ti je samo isto da vidi ona to komisija ti... da se po sve po propisu da, radi. Tako je, da. Ali zapravo... Je, istina. Tako sam ti ja igrao nagradnu igru. Ne sad, ovo je evropsko, nego presto kao... Kao piješ školu i dobit ćeš, ne znam, ne znam šta je bilo koja su nagrada. Kao ovo i ovo i ovo i ovo. A kaj je najgore... Da, ali kako ti moraš kola popu da bi te dobro. Ja, ali kaj je bila fora. Fora ti je bila da od moje susjede je bivši muž radio Coca-Cola. I oni su svi dobili nagradna putovanja i svašta nešto. A vi raju, ajde, vi pite. Trujte se. A mi ćemo sva, znaš. Nije to u redu. To... A mi ćemo svoje... Da. Svoje, mislim, čovjek nije kriv, on je radio. Pa on je radio, ali kužiš, a mi ćemo svoje zaposlenike nagrađivati. Pa tako je. To nije u redu. Onda ste mogli 1000 zaposlenika izvući, da. Dati im zaradno da putovanje. Da niko, da niko ništa izvi, da. Ja mislim da tako s tim svim putovanjima, gdje su nagrada putovanja za prvo, to nagrade svoje. Ma jasno, da. Kao vjerne ove, ne kupce, nego vjerne da. Radnike svoje. Da. A kupci, samo ako su kupci, kao... ko da ne mogu kupci biti radnici. No, da. Pa, to ne znači tako. Mislim, to je... To je tako ono... To je bezobrazno. Znaš, to je bezobrazno. To se zove bezobrazno. To šta je ti god napravila, a to je tako. Znaš. Ja, baš ćeš ti fiću osvojiti u kafiću, ali ne za... Ne zavrneš u kave i ne zaradiš nećeš. Majde, bez veze. Fiću nigdje osvojiti. Majde. Niti auto, niti ništa. Ma. Nećeš tako, sigurno nećeš niti mobitel. Ma jasno. To što je preko... Pa je onda nam ovaj jedan izgleda. 70.000 kuna nekad bila, a sad preko 2.000, 4.000, 5.000 eura.
to zaboravite. Pa je onda ovaj nama jedan lik izgleda, poznavaju mene i mama kao ko najbliži u roku od mjesec dana skupi sva sloba ABCD, isto bila neka nagrada. Pa je onda on, kad su ljudi bacali skante za smeće, oni uzimo te štapiće pa čiste, pa nam je davo da dobijem neku nagradicu i to, isto ništa. Pa je bilo u Konzumu, te bio još Unija Konzum. Pa je mama kupovala vrijednosti od 50-100 kuna. Isto, pa šta se desilo, molim će te lijepo. Ništa. Dobila je, evo za ne znam koliko para, pa jednu malu čašu, onu 0,2, kada imala k. Sad ne znam kaj se to skupljalo, ali ono bez računa se ne računa šta je imala. Mislim da su to isto izvukli kao nagradnu igru. To ti je bilo od porezne. Od porezne, da nešto. Da, i to ti... Da se kao redovito uzimali. To ti, da. Kakva korist posle od toga, nikakva. Je, Boga mi je bila. Moja friendica, one blizanke, njedina stara, njedine cure su ti. Skupila je te račune i koliko su potrošila, toliko im je porezno vratila. Znači ono, tipa ono, potrošiš 20 kuna u kafiću i 100 kuna to odneseš račun drugi dan, oni ti umanjuju iznos, dobiješ valjda, ne znam kako to, ja nikad to nisam probao, valjda 50 kuna ili tako nešto. Ili čak cijeli iznos, ne znam kako je to išlo. Znači što vam kažem, to je toliki cirkus i to je tolika blamaža da ti ono ne znam. Ne, sve se ovoga s tom promotivnom kampanjom. Ma da. Da tjerali ljudi da uzimaju račune redovito. Ma da. Ko u Konzumu. Da ne ostavljaju. Tak ti je bilo u Konzumu. Prije same korone, prije jedno 3-4 godine. Ja znam da su nas žene. I on morate uzeti račun. Pa dajte kaže kaj, uzmite taj račun i tu ga negdje bacite u kantu za smeće. Pa rekao zašto? Pa znate ovo, ma rekao neću vas ja niti tužit, niti ništa. Rekao ne morate se bojati. Daleko od toga, rekao. Ja sam znao preko ljeta iz Konzuma i dovesti pokvareno mlijeko i pokvareni paradajz i svašta. Pa mi nije padalo na pamet da vas idem tuži, desi se. Ja čak to nisam ni mijenio. Ja sam ti otvorio WC školjku i to sve bacio unutra. Šta ću sad ići, šta? Da ženski radim probleme. A zbog tog proizvoda i tog svega može ostati 10%. A ću sad se s tim gombat. Sad vidim šta da idem tu kruh. Unutra, ajdemo tu unutra. Nije isto. Pa ću stalno biti u prometu, onda ćuć rađe tu da malo može spavati. Pa ono, cirku. Ma ne, te sve nagradne igre, to je pitanje da li to pošteno svoj baš na ko igra redovito i to ili je to ono. Ma jasno. To pa je. Lutrija, pa to izvlačenje, pa ovo, pa ono. Ma lutrija, to je sve pod kupinom. Ja pa sad šta reklamiraju kockarnice, stalno ima televiziju. Ma to da, prvo te nabu. I klađenje i sve. Ako ti nemaš danas, ko će ti dati danas lovu? Ako ti sad nemaš 10 eura, ko će ti dati? Ako ti ne dam ja, ako ti ne dam moja mama, ko će ti dati danas 10 eura? Niko ti neće dati. Možeš biti gladna, ko lisica, ko će ti dati? Eto ti tvoja familija ispod nas, kao ono. Oni bi kao trebali ovo, ono, ma kak. Ma dobro, neću sad više. Pa neću, ali ne samo govorim kao ono, da, tipa... Da, općenito, znam. Tipa ono. A koliko takvih slučajeva ima? Ali to je krivo i držav. Da, ne spominjem. Ja sam kod jedne takve osobe radila. Kad sam radila. Da se za nju... Neću to više spominjati. Ako slučajno gospođa od te nekoj obitelji gleda tak da... Ne moraš, ja kažem, ne moraš. ...dovodila u opasnosti to što sam nazvila i sve. Gospođa je stvarno u redu bila prema meni i sve, ne mogu reći. Ali kažem, ali to je tako.
ako ti ne zapneš sa svojih 10 ruku, zapravo da 10 ruku, ništa, niko ti neće da. 10 prstiju se kaže. Dobro, da, 10 prstiju. Nisi komodit, imaš 10 ruku. Ja kažem ja da sam tako, recimo, da ja mogu, da nisam takav, takvo stanje i tvoje i moje. Nima kakvi ja bi pas. Nisi. ja bi... Kukik izgleda, da. Ne bi čovjek ja bi, rekao da je pravi. Ja bi išao recimo čiste stubište, ovo ono. Dobro, sad ne, jer je to sad tako kako je, ali da, to sad prije je, mogu. Teško, da, prije se moglo. Da, pa odeš. Više teško možeš i to naći, jer to većina se fina radi. Pa neko te je i nagradio za tvoj rad, ono, a marljiva si ovo, ono, evo ti preko, barem 5%, 10% više, nešto, kužiš. Ne, to je danas, ja ne znam. Ja se u ovoj cijeloj državi osjećam ko da sam jadan, ko da sam, ne znam, kažem, nije mi, to mi nije vredi, to ne mogu nikome reći da je to sve okej, da je to okej, da. Ne znam što sam mi, koliko se sjećam. Da, pa ja sam igrao, ali ne znam da sam... Pa i ja sam igrao, jer je moja fizio... Ovo štapiće da su se skupljali, ono, za odgleda ili od čega. To sam ja. Mislim, ali da nismo nikad čak uspjeli skupiti. Ni riječ, ni ništa, nego da je to tako bilo. Da. Čekaj, tu je, on nije tako sve jedno. Kažem, ne znam, On te igre na sreću više manje, ono. Na kakvi. Ne. Ne, ne. Ili ako i osvojiš, što je sića što osvojiš? Ako se dogodi da osvojiš. Rijetko, ko... Rijetko, da. Rijetko. Ako nije ili preko veze, ili... Ma, ja. Ili ovoga... Da je baš ono. Ali to je sit, da siću osvoji. Ma, to ono najmanji izraz. Ma, jasno, da. Ja ne kažem, ima da se nekad i dobije, ali to moraš biti sretni. To stvarno moraš biti sretni, da dobiješ i da dobiješ. Pa daj, pa neki po 50 godina igra lutriju pa ne dobivaju ništa. A neki prvi put uplate pa dobiju, daj moraš. Da, pa to ti kažem. Ne znam. Pa one su na... Pomenčić. Ovoga, pa one lutri od 4, što su nekad bile 4 kune. Da. Pa to se kupovao, to se sjećam ja, te baka znala često kupovat. Nek mi znala ići u grad pa na lutri sratimo ili na kiosku koji je imao tata, ake koji kiosk imao od lutrije te. Pa lutrije te za 4 kune kupimo, pa igramo, pa ništa. A ja? Možda 2-3 puta dobili ono, ali sitne iznose ono. Ma da, to ne mreš s tim ništa. U današnje vrijeme... Da smo 4 kune dobili i tih još 4, odnosno 8 ili 16 kuna, možda ako smo 16 kuna osvojili na toj jednoj srečki. Da. To je bilo ono, ajme meni, dobili smo. Da, ono, dobili smo, wow. To je super stvar. Ja kažem, ne znam. I onda kaže neko, treba raditi ovo, pa isto koji ti poslovi, koji ti EU fondovi, je, okej, okay. A koliko ti njih, u njih moraš ulagati da bi ti nešto dobio, jer okej, okay, si ti radila, taj samo poželi, ideš kao stari, ima pomoć ovom. Dobro, to je lijepa, je, lijepa je gesta. Ali za osobu koja je... Ali di su oni sad svi tebi, kad sad treba pomoć. Eto, dođeš u ovakav problem, gdje su sad svi ti ljudi? Najlakše kaže, otići u centar i tražiti novac ili u crkvu. Je, to je za nekoga je. Ali onda znaš da ti rušiš svoj kalibar u svojoj obitelji, ono. Kak bi te ljudi smatrali, joj, vidi ono, ima dijete, ima muža, a ne može najobičnije stvari rješavati. Za sve traži drugog. Znači moraš i sama negdje, kako mi kažemo, uprljati ruke, da ti osjetiš što znači novac. Nebitno sad, aha, ja imam novce, ja ću štediti. Okej, možeš ti štediti,
ali na stvarima koje su nebitne. Ali jelo, hrana, sanitarija, obleka, oko kuće stvari, na tome nema štedženja. Možeš ti sad otići u trgovinu pa štediti, recimo ajde, ako je neko tijesto, 7-5 eura, aha, ima tijesto za, ne znam, 4 eura. Dobro, okej, tu si uštedio euro i neko, pa ovo, pa ovo, okej, možeš, ali na nekim stvarima se ne može. Da, ma to jedno drugo. Stvarima štediš, a na drugim plaćeš da boli glava i onda ne znaš kaj bi... Nešto se uskraćuješ da imaš za nešto drugo, a ono... A kad vidiš ovu, pa dole ovu svoju, šta sam? Pa to ti govorim, a ne govorim sad, da. Nego općenito. Da. Štediš ovoga, za nešto si štediš da si priuštiš, ne znam, 400-500 tisuću eura si štediš da si priuštiš za nešto, a ovoga... A onda na kraju, tamo gdje ne potrošiš na, dobro, struju, ne mogu reći, plin, ne mogu reći, to bez toga ne možemo, to moramo imati. Da. To su sad osnovne potrebe, to više nije, nekad dok je to tek ušlo, to je nekad bio luksus, a sad više nije luksus, sad je to nije, više potreba. Nije. Da. Plin preko zime ne možeš grijati ako nemaš plina. Tako. Ako nemaš struje, pogotovo, ne možeš na struju grijati. Pogotovo mi koji imamo malo djete. Da. Malo djete ne zna kad je hladno, kad je vruće, ovo ono. Zato smo mi tu i da mi vodimo njemu brigu i da mi, aha, njemu je sad vruće, stani. Idemo ga raskladiti, stani. Žedno je, zato smo mi tu. Djete plaće. Djete plaće. Da. To je, to su činjenice. Čekaj, ja mogu... Ima tu iz ova lopća. Da sad ne idem kroz taj cijeli autobus, a da idem s ove strane, ne znam da će. Mislim da ima, pa ćemo tu ići malo se približiti, tako, kažem, ne znam, sve ono... Ne znam, ne znam, jednostavno... Da, ne znam, kažem, sve skupa onako malo... Ne znam, ja kažem, hoću biti dobar čovjek, hoću pomagati, ne, pa hoću... Ali jednostavno... Primjer, sad evo, sad mi pala, vidim kamion od Frtisime, pa sam se sjetila Frtisime, recimo, nije da imamo Frtisime loše stvari za kupovanje. Recimo, kupuju sredstvo Frtisime za manje novce, a onda dođeš ovako negdje i potrošiš 5 puta više nek što si uštedio, mislim. Da, istim. Koja ti je ta logika. Ja. A kako sam kazi, na jednoj strani dobivaš, na drugoj gubiš. Onda se ovako kaže, pa štediš, pa mlada se štedi, si mala si, od 20% nečega se stranje. Da, da, da. Da, za oni ljudi koji imaju besplatan stan. Ne znam, koji je ova naša doma? Ona sad živi besplatno. Mi plaćamo sve u mjestu nje. Kaže, mama, ja ću dat malo me. Za more, odite, brezi, odite. Da, otiću, dobro, okej, okay. To je lijepi poklon za rođenje. A čekaj malo. Ko kaže, pa ja ću dati vam za kredit, za ovo, zašto bi ja? Nije stvar o tome, mislim, nije stvar otići na, na centar, nije stvar otići u crkvu po pomoć. Da. Nije meni to ispod časti. Ali ne možeš ni stalno, ni centar, ni ovaj moj, pa reći će ti odjeti krago. Niste se, Božni prosti, reći će odjeti krago, pa niste se sposobni brinuti za dijete. Da. Ne znam, ja kažem. Mogu 2-3 puta da u nešto skoče, ali ne mogu godinama, ako se niste sposobni brinuti za dijete, zašto ste imali dijete, mislim. Da, to je jedna druga pomoć. Ne. Ne znam šta reći. Ne sad kažem konkretno za malog, nego općenito govorim. Ne možeš ti stalno tražiti centar za pomoć. Ne možeš. Pomoći ću ti možda 10 puta, ali 15. put kad dođeš... Neće. Reći će, čekajte, imate dijete. Da, idite radi. Zdravi se. Da, odite radi. Taj si zdrava, radi. Odi raditi. Može i muž. Ne mora sjedi doma. Ko piki, ne znam što. Nek ide i muž radi. Ono je 4 sata dobiti. Da.
No, danas... baku, izmjenjujte se. Probaj dobiti 4,5 sata posla ti da radiš, 4,5 sata muž da radi. No. Kužiš, to nije igra, to je, to su zakoni, države i ti se moraš u tome naći i ti tako moraš raditi. I onda kad ti neko dođe i komplicirati... Čujete ga 4 sata ti, 4 sata muž. Ne, dogovorite radne smjene. Taman, za pola sata da popijete kavu, da se malo izljubite ako hoćete i onda Tutankamon vi lijepo dalje. On na poslu, vi doma ili obrnuto. Život je toliko drman i sve to i onda kad ti neko dođe i onda neko me nešto pita. Ok, dobro, pomoći će prvo vrijeme. Ali nije rješenje stalno pomagati, stalno uskakati, pa dobro. Ne znam, ja kažem, ne znam. Ja radim sve kako bi danas dobro živio, da mogu nešto, da nekome mogu nešto priskrbiti što je dao sa škola. Nema ni kaj. Čekaj da pustim auto školu. Ajde. Ajde. Puštam tebe, ajde. Ha, dobro. Vidio da sam pustio kamion, pa sad vam tebe puštam. Pužiš, to je... Učenik i instruktor u auto. A? Učenik i instruktor u auto, zato je pustio. Inače možda ne bi. Ma ne, nego ono vidim da autobus iza pa daj. I autobus krene. Ne znam što reći. Nećemo više ništa povijek. Jesi ti možda lela hrane, koliko je u biku? Da se sad ne spuštamo po ovom... Nisam, ovo sad po razmi i ovoga. Dobro. Pa tu nam je bitva, sad ćemo... Da, tu dole na ovaj. Da. Tako. Ma, mislim da je to više, više manje svugdje jednako, da nije... Možda par centi se razlikuje. Ne znam, da. Da se onda penjamo tamo po... Bukovački da idemo dobro, ja kažem eto ljudi. Ništa, da se vratimo na autobus po jedino 203, a tamo je pošto. Je, ali onda nemaš, a nema onda ne izbjega vaš hranu gorda. Je, da. Ne možemo. Izbjega vaš hranu. Da. Ništa, opet ćemo da dom pjesicima. I tako, tako vam je ljudi, eto, danas smo vam cijelu dušu otvorili, vidite i sami kakvi stvari je. Vidjeli ste, vidite već, gledam posljedce, me da igra nogomet. Jeste. E, žirafa igra nogomet. Da, pa igramo Ne, ljudi moji dragi, kaj ste vi mislili, da je život u Zagrebu je lagan. Boga mi nije i neće biti. Tako da, eto, danas smo bili na šišanju. Sutra opet snimamo centar Goljak. Malo, od maloga vježbice. I eto, stalno nešto. To je nekako izložba radova, upravo pored nje prolazimo. Lanski pano ispred igrališta. Igrališta će ga poročijeti. Dinamo, nije Dinamo, nego nešto to nije bitno. Da. Ovoga... Oj, ne znam šta bi... To je kada sam komentirala da žirafa igra nogomet i med. Da. Da, ne bi bilo čudno objašnjava o čemu se radi. Evo. O, neko nas je to tramaj. Uparno. Da. Ne znam šta bi čovjek... Što bi čovjek više rekao? I sad gledaš Renatu i ekipu poznamo, pa ono, ajde, daj, plati ovo, ono, pa ne znam, cijeli, pa ovo, pa ono, i...
I sad to je ono kaj smo mi komentirali jedno večer, da nema ljudi više pomaži nego niko. Ne znamo ili znamo ono ja gledam, da, pa gledam ove na Instagramu. Pa ti ljudi su nama više pomogli nego dobro i moja mama je pomogla. Ne mogu reći, pa ujak, pa sestrični. Pa. Ja kažem ne znam. Jednostavno. I onda ti dođe tako neko i onda te provocira, a pomogla nije. Ja bih rekao, ajde da si pomogla, pa šutimo, pa ovo, pa ono, pa ajde. Trebalo bi možda zvati centar i metru tamo dojavu. I već to i kome i to i nek se pa nek se ono malo trese. Teško mi. Koliko god teško mi je i to sve tak radiš, to tebi dobro bude na kraju. Ne znam šta bi čovjek, nam to sve više reći. To je tako što više nema zakona da si ti zaštićen i to sve nema. Ustavljamo, ova sad ćemo vidjeti koliko će to držati. Znam koliko će. Kad dođemo do kuće i čim pređemo onu rutu biće. Čekaj, gdje imam boce? Gdje sam imam boce? Čekaj, sada da vidim. Eto ljudeki, mi ćemo se ovim dijelom tu oprostiti, ne znam jel se vidimo ili ne, pa se mi vidimo u idućem videu i to bi bilo to, do tada, share, like. Da, pozdrav.